Građani Srbije su svesni situacije u kojoj se nalazi ceo svet zbog epidemije koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem mogu da se spreče smrtni ishodi i teške kliničke slike, kaže član kriznog štaba Marija Obradović. U Srbiji imamo ove dve bolnice koje su u velikom roku napravljene. Naravno da se one i završavaju do detalja i u narednim danima, ali primaju već prve pacijente. Ljudi treba da znaju da su naši smešteni kapaciteti prilično opterećeni i da smo zaista onako na ivicama kapaciteta kada je zdravstveni sistem u pitanju, ali naravno raspoređujemo i na banjska lečilišta i na smeštajne kapacitete, na posebne specijalističke bolnice, takođe i tu smeštamo pacijente. Ono što jeste dobro da su sada simptomi slabiji nego što su bili ranije, ali nas ima više koji smo zaraženi. Vrlo je važno zbog toga da ljudi poštuju mere i preporuke kriznog štaba i zahvaljujem se još jednom zbog svega ovoga. Građani često postavljaju pitanje zašto ne zatvorimo sve na dve nedelje, ali moraju biti svesni da ne može da se ugasi ekonomija, istakla je ministarka državne uprave i lokalne samouprave i dodala da su u vreme slava, kada se okuplja veći broj ljudi, građani pokazali disciplinu i time iskazali poštovanje prema zdravstvenim radnicima. Upravo ova disciplina oko Svetog Nikole je, očekujemo da u narednih 5-6 dana bude smanjen broj zaraženih, a ne značajno povećan jer smo očekivali da ljudi neće poštovati oko Svetog Nikole i očekujemo smanjen broj zaraženih. Suština je da nam uvek treba 5 do 7 dana, do 10 dana da vidimo koje su posledice 19. decembra, ali treba biti oprezan kada je dočak nove godine u pitanju. Ja znam da se sada ljudi i druže i u firmama i na drugim mestima, jer novogodišnji praznici počinju, ali opet još jednom apel, ovo je samo jedna nova godina u nizu, bit će još i razloga i prilike da se družimo i da proslavljamo, mislim da treba još nekoliko meseci da budemo disciplinovani. Početak vakcinacije ne znači i prestanak COVID-a, kaže Obradovićeva i ističe da vakcina u Srbiji neće biti obavezna.